poštovanje, poštovanje. Na kameri sa vama delim svoje znanje. Gajbi jedno radim, ovdje drugo pričam. Gajbi zlatno dete, ovdje psujem kidam. Ja sam kao influence gospodar. Iza sebe stvarno mislim da sam mnogo dobar. Dugi nokti, šminka, silikoni, 15-ice nosi, pije se Johnny. Slikaj me sa vinom, ribo sorry, ali cigaretu ne kači na story. Fake, fake, fake je nešto najgore što mogu da vidim na YouTube-u. Fake stvari i fake ljudi su zapravo, ajde, fake ljudi su oni za koje znam kako se ponašaju uživo i znam kako se, kako su ono povučeni, mirni, fini i tako dalje, i onda na YouTube-u glume face, ludila i tako dalje. Kutiju za lutriju i poklone za fanove, dovedite mi sabove, meni milion. Za malore, svako dobije. Malo po malo se podizala ta granica i to je tako ide, malo po malo, i sve te loše stvari postanu društveno prihvaćene. Dakle, skroz je okej da su ti skroz gole grudi u klipovima. Skroz je okej da, ne znam, pušeš u klipu, razumeš, ono, iako te gledaju klinci koji mogu da ponašaju tvoje ponašanje. Behind the scenes, trenutno smo u šećerani. Staroj šećerani, gledaj ovo, bravo. Idem, ljudi, krećemo da repujemo na... Pokazat ću ti devoj... Fak, zajedno se. Okej. Ali nije tako crk. Ne daj da te hvali taj. Super, super, idem.